Di mi idemo, Mirko? Idemo odvesti moju babu na selo. A, dobro, aj. Čekaj, idemo odvesti tvoju babu na selo? Da. Alo, predobro. A di je to selo? Vidit ćeš. U biti to je iza Kozjaka, ali to nije skroz iza, u biti je Je li ovo kula od Thompsona? Znači, jedno kolo ispalo ovdje. Ispalo ti niz liticu jedno kolo. Zamislio sam se. Zamislio si? O čemu si razmišljao? Neće se ništa jer... Neće se ništa. O čemu si razmišljao? Ovako malo prolaznosti života. I onda ti je ispala guma. O tome zašto me... Nemoj to staviti. Vruće mi. Jesmo mi brzo tu? A? Jesmo mi brzo tu? Da. Aj, staj babu na stol. A babu smo zaboravili. Babu smo zaboravili. Babu smo zaboravili. A daj... Zaboravili smo babu.